Ja sam više puta pročitao Bibliju, ali sam šokiran kako niko ne priča o ovome. Ja znam da možda ste čuli priču o Mojsiju, o Crvenom moru i tako dalje. Hoću da ti kažem nešto, da Bog nije sklonio Crveno more, nego ga razdvojio. To mi nešto govori meni. Bog uvijek ne sklanja naše probleme, ali će napraviti put da prođemo kroz njih. On nam ne obećava lagan život, ali nam obećava da će biti sa nama dok prolazimo kroz neke stvari. Ali isto također nam kaže da nije samo sa nama, nego je i za nas, odnosno on je na našoj strani. On se bori zajedno sa nama protiv neprijatelja. I to znači, ako on je sa nama, bez obzira ko je na drugoj strani, mi smo pobednici. Mojsija nije zaustavio Crveno more. Davida nije zaustavio Golijata. Isusa nije zaustavio grob. Tako i nas ne može da nas zaustavi bilo šta da se suočavamo danas. Jedino što želim da znaš, možda Bog neće skloniti te neke stvari, ali će napraviti put kroz te stvari da prođeš i na kraju da izađeš kao pobednik. Zato što Bog, ono što je naumio za tvoj i moj život, to će ispuniti. To će ostvariti bez obzira na prepreke sa koje se suočavaš danas. Taj Bog koji je otvorio Crveno more za Mojsija, tako će napraviti i put za tebe da prođeš bez obzira šta da prolaziš u tvom životu. On će napraviti put